Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dobroveče i dobro vi meni došli. Neka pesma kaže, deveta sezona, veliko mi zadovoljstvo što mogu za vas da stvaram kao autor, urednik, voditelj ili šta god, uz pomoć velikog narodnog i velikog tamburaškog orkestra naše kuće, ove lepe emisije. Ono što mi je pre svega želja je da prija uhu i da kažemo nešto zanimljivo, da ostane što kaže zapisano. Imamo zajedničku misiju da negujemo tradiciju. Evo da predstavim moje goste. Oni su ipak važniji i najvažniji u celoj ovoj priči, ovoj emisiji. Divna, divna dama. Ne samo što je lepa, što završava fakultet i pametna, nego svira frulu par excellence. I to ne samo frulu, nego i flautu, i kaval, i gajde, i saksofon. I moram Neda Nikolić, moja prva gošća, divna, da kažem za Boru Dugića, koji ti je mentor i često ga spominješ i u svojim intervjuima, da je frula jedini instrument koji ljubi kad svira i to zvuči baš lepo, jako romantično. Dobro mi došla, Neda. Bolje vas našla. Ovo je meni jako slatko. Ljubi kad svira. Jeste, to je zaista istina. To je nekako najprisniji instrument, pogotovo što je napravljen od drveta kod nas, tako da mislim da je to zaista jedna od najljepših rečenica koju je on izgovorio u svakom slučaju. Pozdravit ćemo gospodina Boru Dugića. Naravno. Meni je velika želja da mi dođe u emisiju i da on zasvira. Možda biste mogli zajedno. Evo, Neda, bez dve, tri frule ne ide. Kao i moj naredni gost, koji do duše nije, njemu je malo teže da nosi dve, tri harmonike, da vam kažem. Ali jedan od najpopularnijih harmonikaša današnjice koji sa svojim orkestrom zasvira u sličnim emisijama kao što je ova moja i meni je drago da ga vidim po prvi put u moje emisiji i moram da vam kažem, kad god ga slušam i gledam ove njegove prste, pošto i sama malo sviram harmoniku, kako to virtuozno radi, a ja nekako onako načuljim uho. Aca Sofronijević, Aco, zdravo, dobro ti meni došao. Hvala vas našao i hvala puno na pozivu. Hvala na ove divnim rečima. Tebi kamera nije strana. Pa nije. Već dugi niz godina. Dugi niz godina. Nekom je postalo baš kao neko prirodno okruženje, da to je zaista svake nedelje i toliko dana godišnje da nekako sam se toliko opustio i postao je zaista deo mog života. Samo moram i gledalcima da kažem, oni to verovatno znaju, da Aca Sofronijević prati pa najveće zvezde ovih naših prostora na koncertima. Ana Bekuta mu je otvorila vrata, koliko se sećam, s obzirom da je i Ana bila puno puta u mojim emisijama, pa mi je to došapnula. Jeste. Tako je, tako da je Aca Sofronijević se baš potrudio da briljira na tom koncertu. Ona je imala poverenja u stvari. Pa imala je poverenja, Ana, tako da... Hvala Ani. To su onda posle drugi samo prepisivali. Hvala je puno na tome i mi nju zaista volimo i ona je jedan vrhunski profesionalac koji uvek peva punim srcem, celom dušom i uvek volimo da je pratimo. Aca Sofronijević, Neda Nikolić i moja treća gošća, po prvi put, također kao i Aca u mojoj emisiji, vokalna solistkinja Radio Beograda, ostavila je brojne trajne snimke i vidjet ćemo insert sa njenog koncerta održanog pred kraj prošle godine gde je obeležila 10 godina rada. Čudi me da se mi prvi put vidimo, draga Milena Lazarević-Popović. Zdravo, Milena. Poštovanje, Nataša, hvala vam na poziv. Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas vaš gost i jako mi je drago što sam u ovako divno društvo. Pa baš jesi, jel da? Baš sam vas spojila. Mada ja kažem Milena, ja sam tako naglasila, ali mi u Vojvodini kažemo Milena. Tako je. Meni se to sviđa, ja sam Šumadinka, inače pa jesam Milena, ali... Nije greška, nijako je Milena. Da, da, dobro, ja ću kako mi dođe, tako ću. Malo da naglasim ovako, malo onako. Dame i gospodo, veliki narodni orkestar RTV-a pod upravom Bojana Milinkovića, momci sa svojim instrumentima, sve umetnik do umetnika, čast mi je zadovoljstvo sa vama sarađivati. Neka pesma kaže, i evo ja ću zamoliti Milenu, već sad sam već, ali nećemo svaki put ponavljati, otegnut će se. Da nam zapevaš, Milena, Lola Novaković je to tako božanstveno radila pre više decenija, a pesma kaže ne donosi bele ruže, može? Naravno. Pa ćemo nastaviti druženje. Naravno. Neka pesma kaže. Dobrodošli. Thank you.
ja. Ne donosi bele ruže, ne kupuj mi nikad više cveće. Umrla je ljubav naša, tebe srce više neće. Naša tebe srce više neće. Kažem šta u srcu nosim, nego da te lažem sad. Sudbina se, veruj, poigrala s nama i sreću uzela. Sudbina se, veruj, poigrala s nama i sreću uzela. Naša tebe srce više neće. Sada volim, znaj, hvala ti za dane koje sam pre tebe u sreći provela. Hvala ti za dane koje sam kraj tebe u sreći provela. Da, lepa stara pesma, Ne donosi bele ruže. Milena, možeš se vratiti na mesto. I kaže Aca, došapnula mi je, kako divno, nisam dugo čuo ovu pesmu. Ja mislim da na televiziji nikad niko nije izvodio ovu ruže. Mislim, možda dugo, dugi niz godina, svaka ti čast. Bravo, kolege, predivna pesma, predivna muzika i ja baš volim da slušam ovo i privatno i uživam u tome, zaista. Jeste, jeste, baš mi je drago da smo odebrali. Hvala puno, ja se zahvaljam kolegi, kad on uputi kompliment, onda je to zaista... A stvarno jeste. Stano da je kompliment. A nego šta. Aca Sofronijević je talentovan, pa ja moram reći mlad momak, mada deluje mlađe nego što ima godina. Relativno. Pa ne, ali ozbiljno, baš si mladolik. Hvala. Ali, ali ima tu, pa boga mi, godina rada sada već. Moram da ti kažem da je ove godine 20 godina kako profesionalno svira. Je li moguće? Da. Pa to provete. 16. godine sam počeo, a ove godine 10 godina kako smo članovi Grand Produkcije da radimo te njihove najveće rating projekte. Tako da ove godine su ozbiljne neke jubileje i dešavanje. Ja, Aco, želim samo, kako bih rekla, da otkrijemo gledalcima koje to zanima. Jer ti jesi zvezda, interesantno. Pa, zvezda su na nebu. Ja sam samo neko ko si možda izdvaja... Pazi, mislim, to je izraz, ali jesi poznati ljudi. Kad kažem Aca Sofronijević, svi znaju
i zanima ih dosta toga. Ovo što sad mi gledamo u ilustraciji je videoklip, numera je Mandram ja, ja tvoje kompozicije, uopšte aranžmane, ne kompozicije, aranžmane, obožavam, naročito Fatu koju ćemo čuti pred kraj. Ali to je posebna priča. Hoću, Aco, da mi kažeš, ti si rodom iz... Gde si se rodio? Baš sam se rodio, ja sam se rodio u Kraljevu i ceo život sam bio u Kraljevu do negde 2008. godine, tamo sam već morao da pređem za Beograd i da uđem u neke te, da kažem, životno-muzičke borbe. Ono što je meni zanimljivo, Aco, iščitavajući tvoju biografiju, je vrlo onako tebi dar sa neba ta harmonika i sve što ti se dešavalo u proteklih 20 kusur godina. Zašto? Zato što tebi niko u kući, da kažem, od tvojih ukućana, niti je svirao sad neki instrument ili ne znam već kako. Niste ni blizu muzike, niko nije bio blizu. To je pa to. I sad ono što mi je zanimljivo je kako ti, čoveče, dođe do harmonike. Pa jednostavno imao sam 4 godine, ja sam bio kod maminih tamo u selu na Devičibarama, tamo tometno polje Ježevica i ja nisam znao ni šta je to u stvari, ali bez toga nisam tad idem kuća, to je u stvari bila harmonika. Da. I bilo je dugmetara, što je bilo vrlo zanimljivo. Ja sam se tim igrao, pritiskao, gledao, na kraju sam zaista i to izvadio sve dugmiće i vraćao, popravljao, lepio. Ti si rasklapao i sklapao? Sklapao i sklapao, zaista. Ja sam čak i bacio ni stepenice. Jel moguće? Da. Da, bilo je tada baš kao igračka, onda sam, mama i tata su stalno pratili tada, tada su postavili samo dva kanala, prvi i drugi RTS. I tada su... Jeste, lakše bio izbor i bolje. Mnogo lakše, daleko kvalitetni izbor, svakako. I tada su bili Branimir Đokić i Biša Pavković, te neke muzičke emisije i mama i tata su to stalno gledali, ja sam to gledao, prepoznao, identifikovao, a vidi ovo, vidi ono, ja sam zaista prvo... Tata i mama su prvo kupili, ajde da mu kupim kao harmoniku, da dođe neko da mu uči, dugmetar. I bila je baš mnogo velika i nisam mogao nikako s njom da se izborim, jer sam bio mali. I nekako su našli neku manju, ali klavirnu. I je tako ostala klavirna harmonika. I eto, sad je to zanimljivo. I dan danas je. Ono što moram da ti kažem, ti to verovatno znaš, mnogi te smatraju naslednikom legende žive koju si spomenuo Ljubiše Pavkovića. Pa to je baš prevelik komplement za mene. Jeste komplement. Jer je Ljubiša i dalje aktivan i svira. Ja sam samo gledao šta on radi u nekim svojim poljima, a sam tako isto gledao i mnoge druge pre njega, kako su svirali, kako su radili, kako su vodili svoje orkestre i kako su ušte radili taj posao da, kažem, budu harmonikaši u Srbiji. Ja sam nekako sve te znanja, sve te neke stilove sublimirao u neki svoj način izvođenja i nekako sam se trudio uvek stilski i budem izdvojen šta god da radim da to bude u tom duhu i u tom načinu sviranja. Tako da svakako Ljubiša imao i neki uticaj na mene jer sam ja to voleo i slušao, ali ne smem da kažem, moram da kažem da i to je svim kolegama savjetujem da je jako važno da slušaju sve druge kolege harmonikaši, ne samo jednog, jer to je jedno ozbiljno ograničavajući faktor za napredak, tako da postoji to jedna ozbiljna škola srpske harmonike o kojoj ću ja isto i pričati i upisao sam jedan ozbiljan master sada ove godine na etnomuzikologiji, tako da ću se baviti time. Jako je važno da kolege slušaju i Radojko Živković i Mijeka Dujeda Kotorovića Krnjevca, Ljubiša Pavkovića svakako i ljude koji su bili u Tomicu Miljica, ljude koji imaju taj neki vrhunski pristup i u načinu i u zvuku sviranja. I to je jako bitno da se od svega pomalo prođe, to je prava škola. Ako ste samo u jednom stilu, ako samo Radio Beograd ili samo Ljubiša Pavković, to je dobro za neke stvari, a neke druge stvari ćete preskočiti. Tako da mora sve da se sublimira. Tako, vidiš, to je sad zanimljivo, možda upravo za nekog ko se bavi harmonikom i savjet divan. Da, reći ću vama ovako za pred kraj ovog bloka, a sad pomenuo master studije, to me raduje, ali je završio Muzičku akademiju u Kragujevcu, tako da, eto da, ako niste znali, od detinjstva voli biciklizam i to je, eto, to negde i pratim te i na društvenim mrežama i vozio je čak biciklistički maraton do Crne Gore, pazite sad ovo sa drugarima. Svake godine. Svake godine to voziš? Pa fantastično, pa svaka tebi čast. Ovo još te samo te pitam, jesi se oženio? Nisam, radim na tome. Kratko, jasno. Ajmo da sviramo. Ovako, vidite, ovo će biti jedan zanimljiv miks uživo. Aco Sofronijević, u pratnji Velikog narodnog orkestra RTV-a, Cele noći Ladovina, Stani, Stani, Ibar, Vodo i Moravka, Kolo. Ja sam ih slušala na tonskoj probi, a već ćete sada uživati ovako u vetru. Hvala. Izvoli, Aco. Thank you.
Neka pesma kaže, Radio Televizija Vojvodine, pozdravljamo i sve gledaoce širom Bosne, Radio Televizija Republike Srpske, evo šaljemo veliki poljubac i pozdrav iz Novog Sada. I zamolit ću sada za jedan lep, lep insert. Milena, ti si krajem prošle godine održala jedan božanstveni koncert. Ja, nažalost, nisam bila, ali sam čula kritike i razgovarala sa nekima koji su bili i oduševljeni su. Milena, ajde da te malo upoznamo sa, s obzirom si kod mene prvi put, sa publikom u Vojvodini. Milena je odakle? Znači, iz Kragovica, tako? Tačno, ja sam rođena Kragujevčanka. Eto, ja... Moji roditelji umeju često da kažu da sam prvo propevala pa progovorila. Počela sam da se bavim pevanjem od malih nogu, sticam okolnosti u kulturno-umetničkom društvu Obrašević iz Kragovca. Tamo sam provela jedan, što kažu, jedan od najlepših perioda svog života. Čekaj, pevala si, nisi igrala folklor? Pevala sam. Bila sam njihov glavni vokalni solista. Kasnije sam upisala solo pevanje, takođe u Kragujevcu, diplomirala sam u srednjoj muzičkoj školi, ali eto, nisam se otisnula u operske vode, već, da kažem, moj poziv je nekako tradicionalna muzika. Ali ajde da kažemo, kada smo već kod poziva, nešto vrlo zanimljivo. Milena Lazarević je inače završila i ekonomsku školu, a nakon niste stekla zvanje diplomiranog ekonomiste. Sad ne buniš, Milena, znaš, mi pričamo, šalim se ja malo, ali to je tačno, tako, diplomiran ekonomista koji peva kao Slavoj.
pa hvala vam na tome, peva kao Slavu jeste. Kažu da sam spojila. Pa je tako, Aco, peva. Spojila, ne spojila. Da, da, ali zašto da ne, ekonomista koji peva... Sa svim se lepo slaže. Pa, ja se ne žalim, da. Mislim, ako ćemo da pričamo malo i o tome, treba nešto i zaraditi, majko moja, tako, u poslu, pa tako da to onda ekonomija tu sasvim fino dođe. Da, da, upravo. Tako biti u našem poslu, biti ekonomičan je ozbiljna stvar. Tako je, jesi čula. To je problem biti ekonomičan. To znam, ali tako je najbolje. 2009. godine Milena polaže audiciju u Radio Beogradu i pred stručnim žirijem, naravno, gde je bila i Merima Njegomir koja te čula i rekla, vidi Milena, ti ćeš sad fino da dođeš pod moje okrilje. Jeste, tako je. Ja sam imala tu sreću da od samog početka učim od najboljih. Gospođa Njegomir me tada odabrala u 10 pevača koji su tada položili audiciju i eto ja sam prvi godina radila sa njom, dolazila na probe u Radio Beograd i eto tako usmerila me u nekom smeru u kom i danas idem. Pa, znaš da pevaš, Boga mi, ja sam te čula i zabavnu i narodnu muziku i bio je širok repertoar i na ovom koncertu, čiji inserte gledamo. Ja ću te samo ovako zamoliti da malo prokomentarišeš svoje utiske, jer je stvarno bilo dupke puna sala, ono, tražila se karta više, ne znam da li će biti koncert u Beogradu, ali kakvi su tvoje utiske? Mislim, 10 godina rada nije mala stvar. Evo, ja sam bi mogla svoj koncert za 20 godina rada, Grand Prix. To bi već bio posvećen koncert, ne sumnjam. Pa eto, ja sam želela da stavim pečat na taj desetogodišnji rad. Napravila sam koncert na jednoj od najstarijih pozorišnih scena. To je scena Knjaževsko-srpskog teatra. Koncert je trajao otprilike nekih 3-3,5 sata. I eto, žanrovski smo, moje kolege i ja, prošetali se i kroz Bosnu, Makedoniju, Rumuniju, sve regije u Srbiji. Vojvodinu. Vojvodinu, naravno, Vojvodinu nikad ne preskačemo. Ali jedan deo koncerta je bio posvećen i nečemu što ja onako privatno volim da slušam i da interpretiram, a to su ti svetski hitovi, najlepše pesme Španije, Italije, jedan potpuri filmske muzike, ruska muzika, romanse. Znači svega je bilo divno, onako šareno. Pa tako. Ja ću samo reći da je koncert nosio naziv Muzika kao govor emocije i mislim da je to sasvim fino išlo uz onu emociju koju si poslala sa scene te večeri. Milena Lazarević Popović, moja gošća, gledate Neka pesma kaže, ja ću sad zamoliti tebe da nam otpevaš jednu pesmu koju je pevala Hanka Paldum, pamtim još, a kasnije i tvoja mentorka, Merima Njegomir, tako da ovaj sasvim fino će ti, ja mislim, ovako leći, što kaže u narodu. Biće mi zadovoljstvo, trudit ću se. Pamtim još i Milena u Neka pesma, kaže, uživo. Dok me greje, ali pamtim još one livade, one reke, one šume i budeljke, staru majku što se smeje i ognjište dok me greje. Imam što sam htela, o čemu sam
se dok me greje. Ali pamtim još one livade, one reke, one šume i budeljke. Staru majku do se smeje i ognjište dok me greje. Dok me greje. Mi smo čuli Kragujevčanka Kolo, Bora Dugić, ne da li tako? Da, da. Maestro Bora Dugić. Maestro Bora Dugić. I ovom numerom smo samo najavili vrlo intrigantnu i zanimljivu priču jedne fantastične saradnje između Nede i Jace. Ali ćemo se prvo usmeriti na damu
Nedu Nikolić. Pazite, Nedo. Ja ću te sada slikom vratiti tebe i gledaoce, ovo je arhiva, 2013. godina, kada je Neda baš bila devojčica. I ovo je scena kolarca. Je li tako, Nedo? Tako je, Narodni orkestar RTS-a. Narodni ansambl. Jeste, Branimir Đokić, tako je, Narodni ansambl. Izvinjavam se. To su stvarno bili neki moji početci, kao što se i vidi i čuje. Ali zaista mi je drago što sam od samog početka imala jak vatar u leđa od mnogih ljudi, od mnogih kolega i naravno iza toga svega stoji i RTS sa kojim jako dugo sarađujem, tako da mi je zaista drago. Koliko god ovaj snimak bio star, zaista mi je blizu srcu. Kolege sa RTS-a i te kako znaju da prepoznaju talent u mladim ljudima, ja ih sve pozdravljam jer tesno sarađujemo i tada je Neda bila najmlađa učesnica, ja samo reći gledalcima da je to koncert s kolena na koleno, dakle 2013. godine. I ono što je također zanimljivo, nijedna od mojih gostiju večeras nije iz Beograda, a žive u Beogradu, kao i Neda. Da, to je vrlo zanimljivo. Neda je iz Kovina, trenutno je na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu smer etnomuzikologija, ali ipak frula. To je ono što je meni, Neda, u tvom životu zanimljivo i tvoj tata. Ti ga negde konstantno spominješ kroz svoje intervjue. Biće da je tebe tata usmerio na put frulice. Jeste, naravno. I veliko hvala njemu na tome. Uvijek će biti zahvalna. Nije ni meni, da kažem, u porodici neko profesionalno muzičar, ali njegova ljubav prema muzici je zaista neprikosnovena. On je svirao harmoniku? Da, on i dan danas svira za sebe harmoniku, dugmetaru, i divno peva i obožava narodnu muziku i tu ljubav je prenao i na mene. I zaista mi je drago, ja sam odrastala uz Dozovca i Bekutu i Snežanu Đurišić i sva velika imena. Uz narodnu muziku? Naravno, sva velika imena naše scene. I tako i došlo do ovoga gde sam danas. Mislim, vi jeste nabrali sve te instrumente, ja moram da kažem da je to sve nešto, naravno, u mnogo manjem obimu i mnogo manje posvećenosti s moje strane tu dolazi, ali eto, drago mi je da mogu da kažem da pored frule mogu još nešto da izvedem, ali naravno, frula je moja prva i najveća ljubav. Ja ću zamoliti režiju da samo za trenutak izađemo da čujemo igru Skakavaca. Ovo je potpuno fantastičan snimak, ali što miluje uho. Kasnije ćemo reći u Rumi koncert, je li tako? Pazite ovo, hor, tamburaši i Neda. Uživajte. Ja sam se naježila, gledalci verovatno i svi smo onako slušali horu i frulu u isto vreme. Divno, Neda, ovo je stvarno bio divan koncert. Hvala. Evo, za gledalci informacija, ponovo Bora Dogić igra Skakavaca, kažemo da. Koncert Gradskog tamburaškog orkestra iz Rume, 50 godina su slavili, to isto sveže 2019. i ženska pevačka grupa Srpskog pevačkog društva Ruma. Tako, ja sam se rado odazvala na njihov poziv, nikada ranije nismo sarađivali, ali izuzetno obožavam tamburaše, tamburašku muziku, vojvođansku muziku i naravno jedna od najpoznatijih kompozicija maestra Bore Dugića je svakako igra Skakavaca, koju sam izvodila uz ovaj orkestar i zaista ispalo fenomenalno. Ja samo moram ovako za kraj, pretpostavljam da znaš više od mene, žena, frula, i pretpostavljam da ti to često i novinari postavljaju pitanje i negde, pa i podrazumeva se. Mlada, lepa devojka svira frulu, fantastično. Koliko žena u Srbiji svira frulu? Da li uopšte kao instrument frula popularna među ženskom populacijom? Ako pričamo i mladim devojkama, ajmo o mladosti. Jasno. Ako pričamo o sadašnjem vremenu, dakle, ima nekoliko škola frule i mogu da kažem da sve više ima
malih devojčica i devojaka i zaista mi je drago i nadam se da će oni zadržati tu ljubav prema fruli, da će izrasti u sjajne frulašice, ali ono što mogu da kažem, zahvaljujući eto tome što studiram, jel te, zahvaljujući nekim etnomuzikološkim zapisima, javlja se nekoliko podataka o ženama koje su čak nosile titulu zlatne frule i pobeđivale u prislovnici. U sredinom i krajem 20. veka, tako da mislim da je eto, frula tu i mnogo više aktivnija u, da kažem, praksi žena i devojaka nego što mi mislimo. Da, divno. To je baš divna informacija. I evo, za pred kraj, pre nego što nam ne da ponovo zasvira ovako solo sa orkestrom, poštovani gledalci, Neda je zasvirala pred komisijom Berlinskog instituta, slušajte, za džez na prijemnom ispitu u pratnji kompletnog džez orkestra. Naravno da je ona ljude ostavila bez teksta. Nije tada primljena, ali čisto da znate da frula može sve. Kao i harmonika koju svira. Ja znam Baha na harmonici da odsvira. Na primjer, Racio, ne znam da si znao. Ja sam zaboravio. Da, ti zaboravio, da. Yes. Kolce ne znam, Baha znam, ali eto, svaki instrument očito može sve, pa i frula. Nedo, izvoli, podijum je tvoj. Hvala. Frula spremna. Sad biraj koje ćeš te dve. Da, eci, da, pici, pici. Izvoli.
nastavku emisije o saradnji Ace Sofronijevića i drage nam Nede Nikolić, Vlaški obrt. Prvo je dobar klip, drugo, odlična je kompozicija i treće, kako se vas dvoje spojiste u ovako jednom lepom projektu. Pa nekako je to slučajno i ne znam, mi smo vrlo, sretali smo se po nekim koncertima, ja sam Nedu upoznao na... Zvanično smo upoznali na koncertu na Kolarcu kada je Nikola Peković pravi, da, Bojan Nikolić pravi koncert, mi su bili njihovi gosti. Ja sam nju čuo davno da je ona izvanredno talentovana, da svira fantastično. I onda smo se tako sretali i u jednom trenutku sam pozvao da zamenimo kolegu u emisiji Nikad nije kasno na Nedovičkim instrumentima. Neda je svirala to fantastično na prvu loptu. Ja sam se oduševio prvo kakav je na drug, a onda kakav je profesionalac vrhunski. I onda smo čak imali neku... Očarala te kao i nas. Da, ali onda smo imali neku čak i priču da možda sviramo zajedno. Dobra. I onda sam ja rekao ne. Zato što je to bolje za nju da ona bude solista i da ona gradi priču koju gradi, a ja sam nekako osjetio da ona svira i peva dok svira na neki način kako ja da živim muziku i nekako je gledam kao svoju muzičku sestru i drago mi je da mogu da joj pomognem i da nešto ovako lepo snimimo i da najavim da će u budućnosti biti još mnogo takvih projekata gde harmonika i frula sviraju zajedno jedan lep i nekako bih moderan način, ali sa nekom onom pravom muzičkom dušom. Ja samo moram da dodam, Nedo, pored frule i harmonike i saksofon. Ajde, sad verovatno si zaintrigirala gledalce, pošto tu je sad onako jedni protiv drugih. Frula protiv saksofona, a zapravo sviraš. Nema tu projekt kontra, sviraš i jedno i drugo. Da, ja znam da je saksofon atraktivni instrument, ali ipak, naravno, moja je frula. Sticajem okolnosti vremenom, naravno i saksofon je došao u moje ruke. To je prosto uključenje u ovu kompoziciju. Dakle, ja sam u priči sa Sofrom prosto iskazala to neko moje interesovanje ka etno džezu i ka toj nekoj mešavini frule i narodne muzike sa nekim drugim zvucima. I ovaj njegov aranžman, ove kompozicije je zaista... Da kažem, to je narodna pesma, La Izvor. Koju sam ja uradio za divnu damu Boricu Nedeljković koja je izdala svoj album vlaških pesama, narodnih vlaških pesama iz svog kraja. I ta pesma je stojala u nekom aranžmanu narodnom, kako se svirala radijski, i onda sam mi od toga napravila u neku obradu gde ja sviram na neki način kako ja volim da sviram i nekako upotrebim sva ta neka znanja, sva oruđa koja sam učio i kroz akademiju i kroz moju praksu. Tako da, vrlo smo veštu Nedu implementirali i vrlo lako smo implementirali naš sastav, jer se ona super uklapa i drago mi da smo ovo radili. Ovo je jedan način da i mlađe kolege vide kako može muzika da se svira i na koji način obrađuje. Vlaški obrt je dakle kompozicija, onako jedna fantazija. Ukoliko želite da iznova u njoj uživate, ima na YouTube-u. Na Nedinom kanalu. Na Nedinom kanalu, ajde, to je 21. vek je, pa šta da radimo? Tako je, tako je. Vlaški obrt za početak, ali bit će tu, obećao si još. Ne, tek smo tek počeli. Tek smo počeli. Ajde ovako vidi u nastavku. Ja sam čula na tonskoj probi ovo što ćete i vi sada čuti i uživati. I numera kaže Džumbus kolo. Verujte mi, baš je džumbus. Thank you.
Neka pesma kaže, ja ću se zahvaliti mojim gostima što su došli u Novi Sad, u studio Dunav, Radio Televizije Vojvodine. I za kraj da kažem gledaocima da svi svirate i na raznim događajima, pa i na svadbama. Naravno. Je li tako? Hvala Bogu. Hvala Bogu. I tako ja, kada smo već kod YouTube kanala, se uvek pripremim fino, bar se trudim za svakog svog gosta, što biografije, a što video. I tako ne džekne nešto Milena zanimljivo. Na Mileninom pak kanalu videh ovo. Ajde da ilustrujemo. Ovo jesu privatni snimci, ali sam podvukla jednu kompoziciju koju Aco obožavam. Nedavno sam te zvala i pitala mogu li katka da je koristim, da podučem pod neke lepe priloge i ona kaže Fata. Obožavam tvoju Fatu. Dakle, ovo što slušamo ispod Jacina Fata, a Milenina svadba. Tako je. Moji suprug i ja smo itekako imali želju da nam Aca sa svojim orkestrom svira i eto, ona mi je tu želju ispunio. Bilo je jako lepo. Svima nama, nadam se i njemu i njegovom orkestru. Ja sam uživao, to je predivna publika bila. To uopšte nije bio posao. To je bilo jedno druženje. Ceo dan je bio neki koncert da smo se mi proveselili super. Mi smo bili gosti na njene svadbi. Uživali smo. Baš mi je drago. A znaš šta mi je još zanimljivo? S obzirom smo spomenuli Kuda Brašević iz tvoje biografije, da si ti pevala, tvoj suprug je igrao. Je li tako? Ti si se udarala zapravo za neko ko je igrao folklor i to aktivno. Pa znate kako kažu u tim folkloraškim krugovima, ljubav sa folklora je ljubav za ceo život, a u muzičarskim kažu da kome Aca svira svadbu i to je ljubav za ceo život. Tako da ja sam tu napravila ovaj, što se kaže, i s jedne i sa druge strane, tako da vidjet ćemo, ne znam. A čak i tebi, Aca, i nešto ste sarađivali, pravio ti aranžman neku pesmu, šta si mi rekla? Jeste, moje veliko zadovoljstvo, novu pesmu koja je izašla pre par meseci, za koju muziku i tekst radio Zoran Dašić, Daša, legende. Aca uradio aranžman, maestralno uradio, ja sam prezadovoljna i to za sad nailazi kod publike na lep prijem i eto, vidjet ćemo. Ja mislim da je ovo bilo za gledalce onako baš jagoda na šlag na tortu, a sad sam pomešala i tortu i šlag. Gledam snimak pa si me zbunila i jagode i sve, ali uvek je zanimljivo malo zaviriti u te neke lepe, bar početne bračne vode kada su svadbe u pitanju. Hvala vam, dragi gosti, što ste bili moji gosti. Mi ćemo se videti, čuti i sarađivati i u buduće. Veliki narodni orkestar naše kuće pod upravom Bojana Milinkovića. Hvala vam, momci. Hvala ekipi na realizaciji večerašnje emisije. Mi ćemo se vidjeti za 7 dana ponovo u premijernom terminu. Do tada nas gledajte u repriznim terminima i na YouTube kanalu Neka pesma kaže. Kada smo već kod 21. veka. Tako da i to možete iznova da slušate i da gledate. Za kraj, Milena, samo njega sanjam. Mirjana Barjaktarević, hvala ti na ovoj pesmi. Obradovala si me kad si mi poslala onako svoju listu želja. Rekla da, ta pesma, to mi se sviđa. Svako dobro vam želim i čuvajte zdravlje. Prvo budite zdravi. Sve ostalo je promenjiva kategorija. Prijatno.
Srećna bih.